Ne, kupi za razum. O, ne. A, može. O, ne. Inače, Ona, idem da prodam bubreg. ceo dan pričam o autu i ceo dan tražim auto i na kraju sam našla auto za koje smatram da je bilo najbolje, ali neću ništa pričam tamo sad. Volela bih da mi kupi BMW X6, najnoviji, zato što mislim da mi BMW baš priliči, ili može onaj Mercedes kao onaj džip, kao, kako se zove, GL, ja mislim. Tako nešto. Tako nešto.